Šta je vaša ključna reč? Ovako, mogućnosti ljudskog postojanja i mozga i tela nisu ograničeni. Bez obzira što naši gosti su rekli da placebo efekt ne postoji, što kažu u našem postoje, onda u redu. Ja kažem da taj element postoji i mora da postoji. Nema veze kako se zove taj sindrom, ta snaga, deo taj snage, nek bude placebo, nek bude nada koja je strašno važna ili vera. Važno samo pravilno da se organizuje, da bi se pokrenulo kod čoveka. Dobro. Alternativa to radi ili tradicionalna medicina, irelevantno. Ko što ste vi rekli, zašto čovek traži dodatnu pomoć? Valjda zato što ne može, možda čista slučajnost, nije to, ko što kaže, nije to red, ali ne može da nađe pomoć konkretno za sebe. I on se obraća na sve strane. Hvala. Hvala.